Venga, vamos, yo. Vamos a ver, chisme. Sócrates, yo. Ma ovdje ko koč vode dubine. Ma ovdje velike dubine. Ima. Koliko ima otprilike? Ima 4-4. Dobro, ući onaj, ćemo nešto donositi, pa zato vas pita ako imate neke osnovne. Ne treba vama, hvala da ste vi sjetili nas. Dobro, evo bitno je da je struja došla. Pa ja sam isključila pumpu, ovdje mi je centralno isključila pumpu jer ne mogu ni prići od vode, drugo, sve što je, a pumpa mi je u vodi. A je li vam sikad, Boga, vam ovo prije desi? Nama je 2014. ušao, ali nikad u kuću. Da, sad je u kuću. Sad je u kuću, ovo je katastrofa. Da. Ovo je katastrofa, znači, ni njemu, ni meni. On je najgori, ali ovo je prešao sad. Evo, vi ćete raditi prije. Da. Ovo je najugroženija kuća. Dobrošević, ovamo je voda došla, njemu još nije došla. Struja. Struja, da, još struja nije došla. Evo ovako, recite nam. Evo ovdje je dobro. Dobro je, dobro je, ne idi dalje. E, ovo se nikad prije nije desilo. Nije. Koliko ste ovdje, koliko je već kuća? Ja ovdje živim 20 godina. I nikad, a? Nikad, ovo je 2014. došla, ali nije bila volika, kad je bila pukla Kijev i Kijevo centrala. Hajde, pobodno vam. Pobodno, ešte, ne malo da. I onaj, tamo je najveći ljudi. Ješte, ovdje je najveći ljudi, da vamo je Kijev, ali sam Kiva. Kiva. Pa pogledam ja tebe, ti si. Memo. Memo. Je, sad sam izdje. Je, selam, kako ste? Selam, vi, dobro. Boga mi, kako je se šta spasilo? Pa, sve je uništeno, skoro sve je uništeno, voda mi je ušla u kuću. 20 do 35 cm. Vidimo, ovdje ima i preko pol metra. Ma, tu diš, 70 cm. Dalina. A iz kojeg si kraja? Ja sam iz Sandorca. A znam, zato, koje je mjesto? Sjenica. E nisi onda ovo živio, tamo je hladno, ali ovakve vode nema. Nema. Ali najhladnije. Yes. Evo ovako, šta vam je u ovom trenutku najpotrebnije? Da mi možemo evo reagovati, da ko ovo prati sve, da možemo... Ne znam, evo mene parker se diglo je se sve havarija, jedino da kupim eksploziv da je ljuljne me. Ma ne, bit će ako Bog da. Znači, imate djece, koliko vas je u kući? Da. Dolje su ostavili propust od auto puta. Dobro. Tri propusta su ostavili u 70 metara. Ko ova moja soba, toliko je dubino je visine i širine. Da, vidim sve se diklo. I tuda voda je prošla i nakrkala. To je bilo za 20 minuta. Da. Sa 20 minuta to je bilo. Ja sam ustao u 5:15. Da. Kad sam ja ustao u 5:15, odjedno mi je voda grnula prema garaži. Ja sam digao kredit, ja sam čovjek u penziju. Da. 380 para imam penziju. Ja sam digao 15.000 dolj zid. I dobio sam ja urbanističku saglasnost da mogu zid raditi. Odjedno mi nije došla voda, nego otud mi je voda došla, ja više para. Je li ko bio, je li bio način? No jo. Niko uživa, načelnik opštine Stari Grad je poslao pakete, tizme. Da. Hvala dragom Bogu. I hvala Bogu za to. Da. Ništa, mi se nadam da će ovo biti, kažu, od sutra nema padavina. Da će dragi Bog da ovo stane. Ne znam da li će stati, da li neće. Ja sam branio ovu državu 4 godine. Ranjavan, halan, jadan. Šta više da ti pijem? Samo ti mogu poželiti da ti dragi Allah da ovo sve bude u redu, a mi se vidimo sutra ako bude.
Znam sve vas. Ja sam bio na prvoj borbenoj liniji od početka do kraja. Da. Načelnik moj, on je došao da vidi šta mu radu ljudi ovdje, šta mu radu meštani. Tamo otvori su napravljeni od autoputa, tamo sad korito nema, onaj surno radili oni šipovi u vodi. To je nabacano kamenja tonama. To niko živ nije očistio. On pravi, nek pravi on sve. Ali ne, vas, obični ljudi, obični. Običnog čovjeka neka zaštiti i ove ostale. Šta je tjela?